Ali gledalci, ono o čemu naš radio govori od prvog dana, to je da Pirot jednog dana bude sportsko-rekreativno-turistički centar, mesto gde će dolaziti ekipe na pripreme. Eto, polako se i ostvaruje. Ostvaruje se pre svega zahvaljujući našim ljudima koji su u belom svetu i koji su prepoznali sve pirotske vrednosti i koje kao Piroćanci žele na najbolji mogući način da predstave svetu. Nju znate kao Mirnu Stavel, nekada prvaka države u skijanju, potom odlična košarkašica, zatim diplomirani profesor fizičke kulture. Ona je danas Mirna Mitić i živi daleko u Kataru i Mirna je naravno kao prava Piroćanka odlučila da ekipu Katara dovede gde bi drugde nego Pirot. Mirna, dobro jutro. Dobro jutro. Jesam ovo dobro rekao sve? Pa jeste, hvala puno na lepim rečima. Evo, samo te okrenem da se vidi i ono šta se događa iza tebe. Ovo je pokušao u jednom trenutku Zoran Đorđević da nešto uradi, da dovodi neke ekipe, pa je onda Toma Kaloperović jednog doveo Fenerbahče. Ovo što ste uradila je veoma značajno i ubeđen sam da će dobra informacija izaći u svet. Ja se nadam, prevashodno ideja svega ovoga je bila da devojke koje su u sastavu juniorskog i seniorskog nacionalnog žensko-košarkarskog tima Katara izađu iz njihove zemlje i da jednostavno dođu u Evropu, u Srbiju, u Pirot, gde je puno zelenila, gde je nadmorska visina nešto što je za njih sasvim nesvakidašnje i šta će one prvi put videti u svom životu. I njihov prvi utisak je, verujte mi, da su oduševljene prirodom i uslovima koje planinarski dom i hotel Stara pruža nama gore i ljudima koji su nama domaćini ovde, a i ja se nadam da ću još više uspeti da ih privolim, da nadam se iduće godine. Ne samo došlo? One, nego i druge ekipe iz Katara dođu ovde. Kako je došlo do ove ideje? Kome si ti to predložila? Kako je krenulo? Nije to bio moj predlog. Po završetku nekog turnira koji smo igrali u maju mesecu tamo u Kataru, menadžer tima je jednostavno izrazila želju da se letnji kamp i pripremni period avgusta obavi u Srbiji. Ja sam pitala gde ona to hoće, jednostavno sam mislila da možda već zna neke destinacije i ove mesta. Ona je rekla hoću da odemo u mesto i u grad odakle si ti, odakle ti potičeš, da vidimo, jer su jednostavno videli, neću sad da pričam o sebi i da hvalim sebe, videli su u meni nešto što je sport, a to je sportski duh. I misao koja uvek vodi ka tome da se sport ne igra samo, nego se sport stvara i sport se neguje od malih nogu. I jednostavno su zbog toga izrazile želju da dođu i da vide. Onda je to tako usledila neka prezentacija, videle su slike okolinu Pirota, halu, teren. Uspostavili smo saradnju, Milan, moj brat je ovde pitao i kontaktirao ljudi iz hotela, iz hale, iz sportskog centra, iz opštine i eto tako sve smo završili, uradili za mesec dana i došli ovde. Ovde će svi dobiti, dobit će Pirot na onoj poziciji koja je važna, to je da se o Pirotu govori u svetu. Finanski efekat i što se hotela Stara tiče, pretpostavljam, ne znam koje su relacije ovde u hali, one će biti ovde više dana, proće gradom, vidit će grad, upoznaće ljude, sigurno su sve to neki dobici, neki detalji koji su jako bitni i sigurno treba nastaviti s tim i pretpostavljam da će ti nastaviti da se to događa. Ja se nadam, jer Katar je zemlja koja se otvara i koja je sasvim otvorena za svet i za saradnju sa bilo kim u bilo kojim sferama, da li je sport u pitanju, da li je kultura, biznis, industrija. Ženski sport u Kataru je u velikoj ekspanziji, oni se bave i košarkom i futbolom i rukometom i atletikom i plivanjem i stoni tenisom, tako da ja se stvarno nadam da će ne samo dobiti grad ovim, ali pre svega ja želim da se nestane novom, nego da grad jednostavno dobije jednu prvu poruku, a to je da narod hoće da dođe ovde, da sportski svet hoće da dođe ovde i da ova infrastruktura koja je, nažalost, da tako kažem, pre 20 godina izgledala fantastično, i gradski fudbalski tereni i omladinski stadion koji je sad obnovljen
Atletski stadion mora biti naravno sređen i unapređen, Hotel Stara, da se jednostavno povećaju kapaciteti koji mogu da prime još veći broj sportskih ekipa i nacionalnih timova. Tako da zaista ja verujem i nadam se da će ovo značiti gradu. Ja samo ne želim da možda neko shvati da je ovo neka moja lična reklama. Ja reklamu ne trebam. Ja sam puno toga dala sportu i gradu Pirotu. Jednostavno i sad ovo poklanjaš Pirotu. Jednostavno su ljudi želeli da dođu i da vide odakle sam ja, jer su oni nešto tamo dobili od mene. Dobili su rezultate, dobili su tim, dobili su neku sportsku kulturu i ovo je moj poklon gradu, da neko drugi dođe, da se i devojke koje igraju košarku ovde u Pirotu, da se upoznaju međusobno i zašto da ne, mislim, sport je neverovatna stvar, sport otvara sve granice. Sa ove godine, kako te nema, Pirot polako raste, napravili smo halu, uskoro će zatvoreni bazen, gradit će se uskoro i novi hotel, ima tu još dosta toga da ne nabrajam što se tiče tih sportskih objekata, tako da ova moja teza o sportsko-rekreativno-turističkom centru, mislim da će jednog dana gore tereni na Planinarskom domu, mislim da će biti ostvareno. Naravno, ja se nadam i mene raduje i pratim ja šta se dešava u gradu. Svakodnevno sam u kontaktu sa porodicom ovde i dobijam informacije stalno i vidim. I drago mi je da se sve kreće u napred i verujte mi, mislim da jako malo treba još energije da se uloži, da ovo sve bude još na boljem nivou. I na kraju, Mirna, o tebi, o porodici, šta radite, gde ste trenutno? Mi smo u Kataru, ja sam trener juniorskog nacionalnog tima Katara i kadetskog, to su ženske dve selekcije. Suprug Saša je trener u rukometnom klubu, to je državni rukometni klub. Ćerka Tara je 12 godina, isto igra košarku tamo za jedan svoj klub, neka trenira i sa svojim devojkama. Ćerka Una je 5 godina, ona je trenutno ovde. Evo je tu. Ona je mene... Ona trenira ovde. Da. Ovde su trenutno kod bake na letnjem raspustu. Inače, život naš je tamo sasvim dobar, porodični, svako radi svoj posao, deca idu dobro u školu. Zadovoljni smo i verujte mi, uvek ću to da kažem, najlepše je da se živi ovde, ali porodica zahteva nešto drugo, a to je rad i neki dobitak sa tim. Sad, kakva je dinamika? Dokle će one biti ovde? Hoće li se igrati neka trening utakmica? Ko su ove dve saradnice tvoje? Da. Tu je i Milan, brat, on će raditi neke detalje Milan koji su fizičke prirode. Milan je ovde da nam pomogne oko nekih finesa u tom fizičkom delu priprema. Trener Mensura Andelija je bivši igrač Crvene zvezde, Vojvodine, Železničar Sarajevo, poznato ime stare jugoslovenske košarke. Nakon svoje igračke karijere ima jako uspešnu trenersku karijeru. Trener Dora je iz Mađarske, ona je fitness trener isto. Tako da naš rad će biti ovde do 29. augusta, kad se onda već vraćamo nazad za Katar. Program i plan priprema je da odigramo već u ponedeljak, da odigramo pripremnu utakmicu sa gimnazijalcem ovde u 6 sati posle podne, onda nakon 3 dana još jednu. Nadam se da će student iz Niša doći. Pokušavamo da napravimo kontakt možda sa nekom ekipom iz Bora ili iz Paraćina, ali eto, tu smo do 29. Naš plan i program je da devojke ovde treniraju, da dišu svež vazduh sa Stare planine, u stvari na Planinarskom domu. I tako, naravno, bit će tu uključeni neke šetnje gradom, da idu da vide neke naše lepe destinacije ovde i to je to. Mirna, u ime Piroćanaca, hvala ti što si ih doveli. Ja se nadam da ovim počinje jedan period kada će i drugi Piroćanci Karije dovode ovde turnire. Zoran Đorđević nešto pričao, ali ima nas po svetu, tako da hvala što ne zaboravljate svoj rodni graj. Hvala i vama i ja sam tu odakle sam. Pirot je uvek sam. Hvala lepo, Mirna.